Čaj i aspirine popi da se zgreješ, više ne slinavi, počni da se smeješ. Tetelinu nađo sa četiri lista, evo ti za sreću, nisam komunista. Nisam komunista. Nisam komunista. Nisam komunista. Nisam komunista. Dakle, gledajte tabloid, još jedan na Beka televiziji, ja sam Aleksandar Filipović i moj spot najavni najavio, dakle, legendu domaćeg rock'n'rolla, Bora Đorđević, Bora Čorba. Dobroveče, dobrodošli u tabloid. Pa, Bora, boga mi, predno 20 godina bi se robijalo. Pa, možda, vremena se menjaju, to je uvek relativna stvar. Jel' tako? Pa, prvi put kad sam nešto zabranio, tako je, uslovno, skrenuta pažnja. To je bilo još pre mnogo, mnogo, mnogo godina. Grupa se zvala Hajduk, Stanko i Jatac i imali smo singl Na putu za Stambol i Anđelija čuje se Turaka. I u pesmi Anđelija čuje se Turaka, tada je u produkciji Ploča postojao čovjek zadužen za takve stvari. Bio je stih Tu se Anđa sa njim spanđa. E, on je rekao, nemoj tako, to je rogobatno, ružno je. Bolje kaži, Tu se Anđa sa njim združi. I onda sam ja napisao Tu se Anđa sa njim združi, pa mu bele ruke pruži, a tada sam bio mali, mladi, neiskusan, ali... Pokušat ćemo mi kroz ovu retrospektivu vaše karijere da vidimo kako se osvajala sloboda i demokratija, nego htio bih za početak jedno kurtozno pitanje, Boro, kako vaše zdravlje? Dobro, hvala na pitanje, odlično, da kucam u drugo. Do duše, vi ste jedno rekli, nisam znao da pivo ovoliko škodi, meni su govorili da je hranljivo. I meni su, Boro, govorili, ja ga mnogo volim, da li je pivo tako hranljivo? Pa izgleda da je hranljivo, ali kad se preteraju, meni su lekari dozvolili, kad sam prestao da pijem žestoko, lekari su mi dozvolili 2-3 piva. Dnevno, ja sam dodao nule, pa... Jel vam jetra otišla na remont? Jetra je bila na generalnoj, sad je sve u redu. Pola jetre mi nije radilo, a pola je ošljarilo, sada radi kompletno. Naravno, nećemo da reklamiramo proizvođače piva, ali kakav je osjećaj piti bezalkoholno piva? Pa ovako, nekad sam ga prezirao, a sada kao u redu je. Tužan osjećaj, bljutavije je malo, ali ima ukus piva i tako. E, da li ste iz tih razloga dali ostavku na predsjedničko mesto partije običnih pijanaca? Naravno, iz moralnih razloga sam dao ostavku na predsjedničko mesto partije običnih pijanaca. Kod nas u statutu piše, doduše, da se priznaje minuli rad. Po tom osnovu mogo bi i dalje da budem predsjednik. Međutim, postoji drugi član kome kaže da oni koji ne piju ne mogu da budu na rukovodećim mestima u partiji. Zbog toga sam podneo ostavku. Da li ste vi demokratski predali vlast Džigi Džigiju ili ovaj... Još uvijek se tu vode borbe, zato što je Džigi suviše pijan da bi preuzeo kompletnu odgovornost i upravo nad partijom. Za sada mu ne dam pečat, zbog toga što je to krivično delo. Imati pečata, biti neregistrovana organizacija, to je krivično delo i zbog toga štitim Džigija od zakona. E sad me interesuje, da li kao u okviru nekadašnjeg socijalističkog saveza ste vi imali i te kombi stranke, saveza u životu i fašistička stranka? A, pojavljivale se, pojavljivale su se, ali potrebno je istaći da mislim da postoji u Češkoj partija uživalaca piva, koja je čak i parlamentarna partija, koja ima značajan broj pristalica. Dakle, nismo usamljeni bili u svetskim razmerama. E sad, teo sam da vas pitam, da li vi ste probali da se kandidujete za poslanika? Da li je to bilo u okviru te partije? Ne, nije bilo u okviru te partije. Paroški da si nagovorio, Miću Minimaksa i mene, da se kandiduju za poslanike. To je bila smešna epizoda. Koliko ja znam, na Palilu sam trebao da budem poslanik. Bio sam negde treći i tako. Sad, ovo što smo čuli, da li je to klasičan srpski narodnjak ili je etno, ono što kažu? Najveći mogući seljački narodnjak, pravi, Dragačevski. Dragačevski. E sada, Boro, ja sam hteo, pošto definitivno ste obeležili mladost cele generacije ovih mladih momaka koji rade tabloid, pa sam hteo da se podsjetimo večeras, pronašao sam u svoj videoarhivi jednu pesmu koju sam ja pevao kad sam bio klinac,
A mogla bi da se definiše ova pesma sa onom vašom pesmom Kad sam bio mlad. I vi ste u ovoj pesmi bili izuzetno mladi. Pa, da pogledamo, da se prisetimo, mislim da će vam biti iznenađenje šta sam pripremio. Ajde, vidimo. Tekla voda kroz kalinu, kalino, kalino, kalini lindi to pero zeleno. Kad je tekla desedela, kalino, kalino, kalini lindi to pero zeleno. Bili je trudni konji kalino, kalino, kalili li to pero zeleno. Gde su bili pa su trudni kalino, kalino, kalili li to pero zeleno. Bili su mi po devojku kalino, kalino, Tu je. Imao sam 5 godina i rastao sam uz ovu muziku, dok neki novi klinci rastu uz monstruozni turbo folk. Kakva linija, Boro? Šta kažete na figuru? A, figura je vječno... ...lam pivski maneken. Ja. Što je ja. Domaćice su vas izabrale za idealnog muškarca. Da, i odmah posle toga iduće godine sam izabran za najgore obučenog muškarca. Jeste se uvredili na to? Ne. Ali zanimljivo kako ste vi domaćicama odgovorili. To su ipak bila onda čedna vremena socijalističkog samoupravljanja. Jeste, u bazaru je. Hoćete da vas podsjetim ili... Pa ne treba, mislim, bio je bezobrazan odgovor. Ja ću reći, skinite gaćice, ja i volim vaše flanelske spavačice. Da, i vaše šlafruke sa mirisom supe i tako, to se rimovalo kasnije. I tako. Evo, zapravo, vi ste pokazali kako možete da napišete pesmu koja ima korene u nekoj narodnoj tradiciji. Možda mnogi naši gledaoci ne znaju da ste vi napisali stihove za sjajne pesme, kao što su Nek me ne zaborave, Devojke sa Morave. To je kombinovano. Jedna gospođa je pisala taj tekst i korišćeni su neki elementi koje sam ja napisao, odnosno, a potpisao sam suprugu. Da. I Stani, stani kafanski svirač. Stani malo kafanski sviraču, pa onda recimo za Šabana Preskočit ću tarabu i jarak, to se ne zna. Ne, ne zna se, dobro. I još... Onda recimo, znate li šta se ne zna? Ne. Recimo, pesma za Bebeka. Sinoć sam pola kafane popio i ej, neće ti duša, to sam napisao Bebeku. Dobro, jel vam zasmetaju kad idete na te tezge po inostranstvu s narodnjacima ti njihovi stihovi? Vi ste čak i napravili onu čuvenu gastabajtarsku 2 i naravno J, jel tako? Jel vam zasmetaju to? Smetaju, priznam, smetaju. Obično se izolujem negde i da ne moram slušam, ali mnogo više mi smeta tehno. Da. To stvarno ne mogu. Mislim, nije za moje godine. Nije. To je degradacija zvuka, jel tako? Pa nije, ne znam. Jednostavno, nešto mi je ostala pesma u glavi, ona koja može da se peva. Koja ima glavu i repa. Ovo je, mislim da tehno, u stvari primeren je vremenu, prilično tuđe. I očigledno je da klinci nemaju, to je globalan problem, klinci nemaju neku veliku perspektivu i onda je logično da beže u takve zvuke kojih i dalje još više izoluju od stvarnosti, od onoga što ih čeka u surovom svetu. Ja sam mislio samo da sam ja dinosaurus muzički koji ne mogu da se prilagodim u ovim novim tehno tendencijama. Drago mi da tako mislite, mada kažete da vi možete levom nogom da napravite kvazi stihove koji se danas vrte u našu narodnu muzici. Mogu, to je istina, ali pravda vam kažem,
ne mogu tako nešto da potpišem, sramota me da potpišem. I onda, i ako sam napisao neki narodnjak, mislim da je to dovoljno kvalitetno, tako da ne moram da se stidim toga, tako da neke stvari da fabrikujem, ne bih želeo. E, vi ste jedan od retkih rokera koji ima uspešan brak, otac ste dvoje dece, trenutno ne pijete, ne jurite ženske, ne drogirate ste, niste, što kažete, ružan, prljav i zao. Volite samo da se malo kladite u sportskoj kladionici. A dobro, to je normalno, to je više hobi. To se ne radi se o parama, ne kladim se ja da zaradim neke pare, nego čisto da nadmudrim velike majstore nameštanja. Dobro, ali ja imam svoju špijunsku i obaveštajnu službu koja kaže da ste vi strastveni ribolovac i da ste voleli da pecate u Krčedinu, tamo sa Šabanom tačno. Ste išli. Šabanom, sa Milošem i njegovim sinom Dejanom i tako. Niste više ribolovac? Pa, vreme mi ne dozvoljava, ja sam vikend radnik. Nekad sam bio vikend ribolovac, ali preko vikenda su moji radni dani kad sam obično na putu, tako da ne mogu da nemam vremena, nažalost, za pecanje, a volio bih da imam vremena, to treba, pecanje treba prepisati kao terapiju, kao pranje mozga, kao sedativ, jer dovoljno je samo da buljiš u vodu i da budeš potpuno relaksiran i smiren. Nikad se niste stidali te reči tezga, kažete i narodnjaci, pa i vi, svi smo mi tezgaroši, ko je tu, Viki, Zmiki, Ciki, ba, i naravno Jay, svi smo tu. Dobro, kao tipična Škorpija, čini mi se da ste imali bolju intuiciju od vidovite Zorke. Na Novoj Barci ste predvideli potop, naravno, na sreću potopa nije bilo, pa ste onda govorili, generale, hvala ti ko bratu, nisam vojnik u budućem ratu. Pa sam u toj istoj zbirci napisao, ova se država veštački održava. Pa onda, avione slomiću ti krila je bila aktualna za vreme NATO bombardovanja, kad je pao nevidljivi, ali ono je meni bilo najčudnije na jednoj kaseti Bora Čorba priča gluposti od pre 20 godina, ja mislim da ima toma ili 15, u slučaju građanskog rata. Bežite avionima jat. Je li to bilo stvar to Rime slučajno, ili ste imali onako kao Nostradamus intuiciju? Verujte mi da se te stvari dešavaju slučajno. Kad bi znao, imao bi još više uspeha na kladionici, ali recimo najšešavija stvar koja mi se desila, postoji vjerovatno i snimak, Studio B je prenosio utakmice, male utakmice beogradskih klubova, beogradske lige i igrao je moj Pekar protiv outsidera jednog. Vodili smo s 2-1 prvo poluvreme. Prvo poluvreme sa sve dresom i kopačkama sedao sam i prenosio utakmicu. I kad sam završao prenos, rekao sam sada je drugo poluvreme, vjerojatno ćemo ostvariti razliku da će trener smeti da me stavi na gol zadnjih 10-15 minuta. Međutim, ne treba brinuti za rezultat. Sada u drugom poluvremenu ući će igrač Petrović i u petom minutu će dati gol. I otišao sam na klub. U poluvreme, uživo se dešava stvar, prenos traje, ulazi Petrović naravno i u petom minutu drugog poluvremena postiže gol. I komentator pada u nesvest, ovaj koji je ostao, i kaže dobro, ajde, što je predvideo da će ući Petrović. Dobro što je Petrović dao gol, ali kako je pogodio minut? To se jednostavno dešava. Dešava se, dobro. Kako sada iz ove istorijske perspektive gledate na onu Hoćete vašu... Hoćete da čujete novo proročanstvo? Može. Ulica njegova, Skenderbegova, pa zove drugove iz Ibrahima Rugove. Javlja se dragima iz Čeku Agima. Ulica Svačija, Hašima Tačija. Igrali futbal veseli Serbi, bivše Delije i grobari, na Marakani večiti derbi, Vlaznimi i Fljamurtari. Sjajno. Veoma mračno. Kako iz ove istorijske perspektive gledate na onu vašu rečenicu zbog koje ste imali toliko problema za ideale ginu budale i kreteni dižu bune ginu? Uvek ste bili neki bundžija, uvek ste se borili za nešto... Verovatno sam prva budala koja će poginuti za svoje ideale. Vi zapravo imate jednu sjajnu rečenicu, Srbin je lud, Srbin je proklet, jednom ga ubiješ, a on hoće opet. On će opet, da. Malo čini mi se da vam se ne sviđa mentalitet našeg naroda, kao da su naši ljudi zaboravili. Malo su mazohisti, vrlo kratko pamćenje imaju, ali to su moji Srbi i meni jako drag narod, naravno. Kažite mi, da li je istina ono što smo mi pročitali gotovo u svim tabloidima, da Slobodan Milošević sluša
čorbine pesme. Kako ste došli do te i da li ste se čuli? Čujte, ovako, došao sam do informacije što me zvao moj prijatelj Boba, koji drži na Terazijama svoj štand za prodaju CD-a. Kod njega je došao čovjek koji se predstavio kao advokat, jedan od advokata Slobodana Miloševića, kupio je najveće hitove i Nojevu barku. Kasnije je došao još jednom i uzeo je i Pišanje uz vetar. I rekao da to ide predstaviti. Kupio je Čolića, kupio je još neke stvari, još neke CD, normalno. Kasnije, kad sam išao baš za Utrecht, u Holandiji, uoči početka suđenja Slobodanu Miloševiću, razgovarao sam sa još jednim advokatom, gospodinom Miloševića, koji je rekao da će provjeriti tu informaciju i da će mi javiti da li je to istina ili ne. Ja verujem, Boba ne laže, ja verujem da je to tako, jedino što ne znam ko je taj advokat i ne znam da li on to sluša ili ne. Nemam povratnu informaciju, jednostavno. Mada tvrditi da imate osjećaj da muzika Riblje čorbe pozitivno utiče na njegovu odbranu. Pa to sam ja rekao. U svakom slučaju dobro se brani, jedino što opet kod našeg naroda postoji zamena teza. Problem je u tome što nije u pitanju njegova krivica ili ne krivica. Naš narod, gledajući njega kako se vrlo uspešno brani, počinje da veruje da je on nevin. Međutim, to zaista nema veze, nego je problem u nesposobnosti tog suda koji je zaista smešan sa onim perikama i onim togama, deluju ko maskare, ko Bela Nedelja, ko kurenti i tako. Zapravo, da li mislite da li su do njega došle vaše vrlo oštre pesme o njihovoj vladavini s albuma Njihovi dani, da li je slušao Baba Julu i da li je slušao Care Care? Šta mislite, da li je čuo te pesme? Ne znam, ne znam. Ali meni se čini, postoji jedna interesantna priča da vi zapravo imate jedan čudan običaj, ne znam da li je to bilo zbog vaše funkcije predsjednika partije običnih pijanaca, da pišete razglednice predsjednicama država. Vi ste, čini se, gospodinu Miloševiću pisali. Milošević sam pisao, da. I poslali ste mu iz Zimbabvea, šta ste mu poslali? Lavi lavicu. Lavi lavicu iz Zimbabvea, da. Bili su veoma nepristojne pozije. Veoma nepristojne pozije, ja se izvinuo u ime svih lavova Zimbabvea i tako. Pa potom ste mu poslali s Novog Zelanda, čini se pingvine. Pingvine kao idealno glasačko telo. Em su lepo obučeni, samo aplaudiraju i ne traže ništa, ni da jedu i tako. Imate li informaciju da li je gospodin Milošević pročitao te? Imam informaciju. Prvo sam mislio da on to i ne čita, da se to negde baca, sklanja od njega i tako. A onda sam saznao iz nekih krugova bliskih njemu da je obavezan po protokolu da pročita sve što je napisano na njegovo ime i da ga prilično nervira. Onda sam nastavio da intenzivno da šaljem. Ma do duše, protokol možda bude čudna stvar, nisu baš, čini mi se, sva pisma ni do Tita stizala svoje dobro. Verovatno nisu, ja sad pišem Vojku Štunici. Da, vi ste mu zanimljivu jednu razglednicu s Brezovica tako poslali. Jesam sa Brezovica, da. Tamo ni političari nisu dolazili, niti dolaze u ovo vreme. Ja sam se probio kroz celu Šiptariju, gde nema ni reč, da nema više ni S od Srbije. To ljudima treba da bude jasno, da je to samo formalna igra, odlaganje, umiranje na rate, isto što se radi sa Crnom Gorom, isto se radi i sa Kosovom, umire se u etapama. Umesto da se stvari preseku i da se kažu jasno i glasno kako jesu, eto, tako je bila i ta poseta Brezovici. Išao sam tamo, ali to nije bila nikakva tezga. To nije bio nastup, to je bilo mnogo, mnogo više od toga. To je bila izmena osjećanja, jer tamo živi 8000 Srba koji se kreću 5 km gore, 5 km dole. I kad sam došao tamo, gde ni političari, kažem, ne dolaze, to je bila erupcija osjećanja. Jedna žena iz nekog Kfora, koja je bila tu prisutna, kad se završio, je kazala, jao, molim vas, nastavite još. Ja, kaže, nikad nisam videla ove ljude tako uzbuđene. Naravno, njima iz Kvora nikako nije bilo jasno da ljudi mogu da plaču i da se smeju isto vreme. Pozvali ste, dragi Vojo, neko mora da bude i ovde. Kako je reagovao predsednik vaše stranke? Da li ste vi još uvek u DSS-u? Ja sam još uvek u DSS-u, normalno, i sve što napišem i kad kritikujem sadašnju vlast, to radim dobronamerno. Jer bolje da ukažem na neke pojave koje ne valjaju, na stvari koje ne valjaju, nego da se olupaju o glavu.
Da li je bilo problema sa gostovanjima u Crnoj Gori zbog toga što ste imali oštru pesmu od Cepi se Milo? Ima problema sa gostovanjima u Crnoj Gori. Mislim, trebalo je u Pljevljima da radimo koncert. Pre toga sam bio u Pljevljima, imao sam veće poezije, vrlo uspešno. I kad je trebalo se raditi koncert, DB Crne Gore je sugerisao ljudima iz hale da to ne bi bio radoviđen gost tamo gde nisam radoviđen i pozvan, ja ne dolazim. Pa dobro, bilo je i suđenje u baru svojedobno, ali... Ne, nema veze. To je bilo pre par godina, ali tako. No, mene interesuje, Boro, ali kod vas se stvari menjaju? Bila je ona priča o Sloveniji, znači, kada su vam jednom Slovenci... Ne menja se tu ništa. Jednostavno, u Sloveniju idem, i tačno je da sam rekao da neću ići u Sloveniju, posle tih skandala koji su bili vezani za koncert. Čekao sam poziv od Kučana lično ili od slovenačkih vlasti. Poziv je stigao, ali poziv je uputila srpska zajednica, ljudi, Srbi koji žive u Sloveniji. Mislim da je to dovoljan razlog da odem u Sloveniju. Ne idem tamo da tezgarim, ne idem tamo da se obogatim. Radit ćemo jedan koncert u Tivoliju. Mislim da je to sasvim u redu. Da, za vas je stajala uvek jedna definicija, bar tako je neko napisao novinama, prvo Srbin, pa onda roker. Međutim, pa čini mi se da je tako i po rođenju. Da. Kako sada zapravo gledate, ja sam kao student prisustvo u jednom vašem koncertu, Sava centru, jednu pesmu Domovina ste pevali, bili su Arsen Dedić i Zoran Predin. Jesu pokidani mostovi za uvek sa nekim ljudima? Ne verujem, sa Predinom se ne viđam. Predin je izjavio da sam zreo za Hag, ja sam otišao do Haga, nisu me zadržali. S njim se ne čujem, čujem da dolazi u Beograd, dobro, dobro došao je, naravno. S Arsenom sam se čuo početkom rata, Arsenu ne cvetaju ruže i tako. Nije mu dobro, ali šta ja znam, eto. Vi ste odlučili da nećete nikada više otići u Hrvatsku i u federaciju. Pa ne, mislim, stvarno nismo igrali klikere, ratovali smo. Ima ljudi koji su povređeni, a nekako mi nije moralno da Čorba dolazi sad, pevam, pujpike ne važi, to što smo radili, ajde pevamo. Kažite mi, Boro, da li je bilo problema kada su vas primali u Udruženje književnika? Čujem da je Matija Bećković imao pohvale za vaš rad. Da, dobro, Matija, ja sam prijatelj i znam da Matija ceni ono što radim. Ja, naravno, smatram Matiju najvećim živim pesnikom na našim prostorima. U početku, čini mi se, je bilo malo problema. Ja ne znam da li se neko bunio ili ne, a kasnije... Ja nisam želeo da pišem molbu za prijem za udruženje, nego sam napisao žalbu za prijem za udruženje književnika u kafani na Salveti, na nagovor Ratka Adamovića. Vi ste imali burne tinejdžerske godine, ako možemo tako da kažemo. Bili ste u pritvoru, izbacivani ste iz gimnazije u Čačku, pa su roditelji morali da se sele u Beograd. Kako sada vas pitavate svoju decu? Oni imaju svoju ličnost i vaš sin čini se ima muzički put neki svoj. Ima, ali ne sviraju više. Ne. Ne. Pre svega... Jel ste strog roditelj? Ne, nisam strog roditelj, sigurno. Međutim, nastojim da moja deca ne budu u nekoj obavezi ili u senci što imaju poznatog oca ili tako nešto, nego da razviju svoj identitet i svoj put, da se sami izbore za svoj put. Ja sam tu normalno da im pomognem koliko god mogu. Riblja čorba traje, sad čini mi se, ispravite me ako grešim, preko 20 godina, 23 godine. 23 godine, da. 23 godine, čini mi se da imate 18 ploča. E, to niko ne zna. Niko ne zna. Ja sam pokušao da prebrojim. 15-16 bi trebalo da bude studijskih albuma. I dve možda su bile... Onda ima kompilacija, onda ima uživo ploča, onda ima pirata, to više niko ne može pobrojiti. Razmišljate li o penziji? Ne. Ne, zašto bih? Čak i kad odlučim da ode u penziju, to se neće znati. Najviše mrzim one lige kao, sad opušteni koncert. Ne, kada budem napravio opušteni koncert, to niko neće znati. Samo ću na kraju kazati, to bi bilo to. Ima nekih pesama koje su čekale 20 godina da se snime. Legendarna je ona. Da, jesu, dok je nisam obukao kako treba. Boro, kažite mi, kako je kada radite za druge izvođače?
da li birate za koga radite? Lepe ste pesme napisali za novu ploču Dravka Čolića. Čak. Čola je jedan veliki laf, veliki gospodin. I uvek mi je zadovoljstvo da radi za Čolića. Ne znam da se zna, ali ta saradnja s Čolom je počela mnogo davno. Sa pesmom Produži dalje. Pa se normalno je nastavio sa nekim možda manje uspešnim pesmama, a nekim i tako uspešnim. Ta Produži dalje pesma je pesma zapravo o zvezdama, o ljudima koji sede na ovoj stolici gde ste vi. Koliko je bilo u toj pesmi vaših biografskih elemenata? Uvek ima autobiografskih elemenata, a ostalo je umetnička istina, nadgradnja. Dobro, poznati ste po tome da pričate viceve. Meni se sviđa jedan, ajde da ga prilagodimo malo, BK televiziju, ne, s avionom, policajac, jel se sećate tog? Pa to je dosta pristojan. Pristojan, može pa to? To je sasvim pristojan. Taj mi se jako sviđa. Da, policajac. Pa ima i pristojnih viceva. Nije svaki bezobrazan. Policajac. Ispričam vam taj, pa ću vam posle ispričati kako se pravi pristojan vic. Važi. Policajac putuje avionom i odjednom se pojavljuje otmičar. Zgrabio stjuardesu u inekciju i kaže ova inekcija je puna virusa side, nemojte da strada nevina devojka, ovo je otmica, avion ide za Kubu, policajac skoči, otme mu špric, baci ga, otmičara izgazi, ubije ga od batina, svi u avionu oduševljeni, a vera majstore, ali ste vi hrabri, ali ste vi smeli, mogo je vas da zarazi sidom, a on se lupi po džepu i kaže bata nosi kurton. Ja sam da vas pitam, postoji mnogo vaših talenata. Ne znam da li ste završili onaj fakultet, ili ste ostali večiti, još jedan ispit. Jel, koliko taj ispit? Ne, diplomski sam. Samo taj diplomski. Da li ste se možda pokali što niste otišli u reditelje ili u dramaturg ili u glumce? Ne, zašto, bavim se režim sada. Žao mi je što nisam glumac, pa kasnije mi nije bilo zašto. Nisam glumac, ali tako glumatam povremeno, a i režim sam počeo se bavim po stare dane. Vesa Krčmar i ja režiramo sad spotove riblje čorbe i tako. E sada, pošto se približavam polako kraju emisije, voleo bih da kažemo nešto i o ovoj novoj ploči. Čini mi se da je to ponovo ona stara riblja čorba, puno dobrih balada. U svakom slučaju, ono što je bitno za to ploču da je snimano uživo, znači ništa kompjuteri, ništa mašine, mislim da mašine treba da i publika budu mašine koje slušaju mašine. Riblja čorba i odsvirala tu ploču i to se osjeća i ploča diša. Da li su zapravo balade Ostani đubre do kraja Dva dinara druže nešto što ostaje ili ove zezalice, hit pesmice? Ne, verovatno će ostati balade, a najverovatnije će ostati Anđeo. Anđeo kao metafora sve istorije koje se desa na ovim našim plećima koji ste vi bili svedok. Sigurno kao neka opšta istina. Kako se desilo da imate tako sugestivan spot kao ovaj koji ćemo videti na kraju naše emisije sa Mirjanom Bobić Mojsilović? To su zaslužni ljudi iz Cyberfilma koji to jako lepo vizualno, imaju divnu vizualnu kulturu i srećan spot. Ja sam napravio scenariju za taj spot. Pomogao mi je kum da izaberemo glumce, odnosno Mirjanu Bobić Mojsilović i Đurička. Mislim da je to idealna veza, nemaš mire, ima lepe glume i priča je topla i ljudska i onda je uspešno rešenje, naravno. Upoznali smo u ovoj emisiji onaj deo duhovite vaše ličnosti, onu ironičnu, provokativnu Škorpiju, ali i one emotivne, one balade. Koliko je možda frajera skinulo i zavelo neku devojku na te vaše balade? Puno to. Puno. Sada njihovi unuci. Slušaju mi čaru. Koja je publika riblje čorbe? Da li se to generacijski? Nećete verovati da ide, jedno tri generacije smo obuhvatili. Evo sada u jednom divnom projektu gde pričamo o bajke i gde je prihod namenjen u humanitarne svrhe, sada mala deca se uspavljuju s tri praseta koje pričam ja i naravno uz druge bajke ostalih rokera. Mnogi teoretičari, medija, sociolozi imaju teoriju da smo mi zapravo u Srbiji žrtve lošeg ukusa gastarbajtera i ova muzika folk koja se produkuje, da je to njihov ukus. Međutim, Boro, vi dokazujete da se i na tom zapadu gde su naši ljudi slušaju neka druga muzika. Šta ljudi slušaju i šta traže? Strašno je ono što slušaju, katastrofalno jeste i podhitno treba nešto menjati. Podhitno treba menjati naročito satelitske programe. Mislim da to
da bi ljudi sa BK televizije trebali da razmišljaju dosta o tome normalno, a naročito zvanični programi bi moralo, državni programi bi morali mnogo, mnogo da promene koncepciju programa za inostranstvo. Da se ne bi nastavilo zaglupljivanje naroda koje je sistematsko rađeno nekih 10 godina. I zapravo, vi ste jako dobro definisali vašu ličnost kroz vaše ime. Vi ste rekli, nisam Borislav, ne borim se za slavu, nego sam Borislav. Sav se borim, uvek sam bunđija, uvek sam galanđija. Da li je to tačno? Doživotno, pa makar i uzaludno. Da li je to tačna definicija vaše ličnosti? Čini mi se da jeste. Boro, puno vam hvala što ste bili gost emisije Tabloid i što ste celu ekipu podsjetili na muziku s koju smo rasli. Ja sam za kraj namerno ostavio.